Sve je spremno za prvu utakmicu nokaut faze Lige šampiona između igračica Spartaka i ekipe Rusijanke koja se igra sutra na gradskom stadionu sa početkom u 15 časova. Devojke Spartaka pripreme za ovaj meč obavljaju u miru kako bi 100% bile spremne da se suprotstave daleko iskusnijoj ekipi iz Rusije. Tokom našeg boravka na jednom od treninga prisutna je radna atmosfera, a u razgovoru sa igračicama one jedva čekaju da izađu na teren. Nama će ovo značiti jako puno. Prvu prepreku, odnosno u prvenstvu smo prebrodili protiv Novog Beča i isprobali smo novu taktiku. Pripremamo se maksimalno, uslovi su nam ovde dobri za rad. Znamo protivnika, dobro smo snimili, znamo njihove prednosti, njihove mane, potrudit ćemo se da to iskoristimo i ostvarimo povoljan rezultat. Pa iskreno, bit će teško, ali mi smo puni ambicije i optimizma da možemo zaista da u sredu odigramo na visokom nivou kako bi ispoštovali isto sve zahteve koje smo do sada radili. Tako da psihički i fizički smo dobro pripremljeni i mislimo da će to izaći u najboljem. Kako bi se ekipa maksimalno spremila, rukovodstvo kluba se potrudilo da maksimalno izdvoji devojke kako bi imale neophodan mir. Na igračicama je da odrade trening na visokom nivou, a sigurni smo da će one na terenu pokazati svoje kvalitete kako bi ostvarili što povoljniji rezultat. Ekipa se maksimalno pripremala proteklih dana za utakmicu u sredu. Kao i svaki klub, i Rusijanka ima svoje mane i svoje slabosti na kojima smo mi radili proteklih dana i nadamo se da ćemo to da iskoristimo. Atmosfera je odlična, očekujemo dosta publike. Svako učešće u jednom velikom takmičenju veliki je izazov. Biti među 32 najbolje ekipe u Evropi san je svakog igrača, a devojkama Spartaka je to pošlo za rukom drugu godinu za redom. Dobri rezultati sa kvalifikacionog turnira kao i u prvenstvu izabranicama Borisa Arsića daju još više motiva da odigraju dobru utakmicu sa željom da imaju i podršku sa tribina koja bi im puno značila. Možemo sigurno da pružimo dobru igru. Borit ćemo se maksimalno, pustit ćemo maksimum, svako od nas naravno daće svoj maksimum. Pozivam navijače u što većem broju da nas podrže kao i uvek, znači nam njihova podrška. Mi bi ovom prilikom pozvali sve ljude u sredu u 15 časova da dođu da nas podrže. Podrška bi nam stvarno dobro došla, mislim da bi opet dali i više od svog maksimuma kada bi nas podržali na adekvatan način.